rekao bih, veliki, ogroman posao je pred vama. Ovo su velika stabla i evo prva isporuka stiže danas gospođo Avžner. Koje su sadnice u pitanju i šta nam možete reći kada je reč o dinamici sadnje ovih stabala, ako se ne varam, blizu 1000? Znate kako, ovo je jesenja sadnja koju ovaj komunalac planira da izvede do, znači, početka zime i mi to svakako moramo da uradimo. Prva količina dendro materijala drvoredih sadnica je pred nama. Radi se o jednom, o kojim ulicama rekla bih. Znači, dopuna drvorednih sadnica u ulici Srpskih vladara, tu idu liriodendroni, lalino drvo, prati drvored koji već postoji u našem gradu. Drugi ring ide nastavak sa platanom, pošto su tamo već zasađeni platani, znači to dopunjavamo. Alekse Šantića je novi drvored od Crvenog Javora, to je, znate koja je ulica, od Rode. Od Maksi, da. Da, to je nešto što je novo. Na starom delu Keja, 10 Lipa i 10 Javora, znači do železničkog mosta i od Gazele pa naniže. Znači to je dopuna starog drvoreda. Dalje imamo Sorbusa, Jarebike. Ovaj, to će isto biti ulica Vojvode Stepe i još Ćirile Metodije, čini mi se, tačno se zna koji broj stabala, ali koje su vrste, otprilike te. Dve lepe, ukrasne japanske trešnje koje bi stvarno trebali da budu veličanstvene, jer su prekrasne. Idu novi potez koji je sad urađen tako skupica, one dve velike žardinjere po jedno stablo će biti od tih. A pored će biti gde je ostavljen prostor za sadnju, takođe liriodendron i to lalino drvo koje je po svemu sudeći ovde izuzetno uspešno, lepo i sada i stvarno da je čaroliju jeseni u našem gradu. 50-ak velikih javora su sada na raspolaganju u ovoj turi. To je novi drvored na Keju od železničkog mosta prema kupalištu. Znači, jedan već postoji, vršimo dopunu postojećeg i formiranje novog. Znači, to i u ovoj turi otprilike to došlo. I mi bi to trebali negde, oko 120 sadnica je ovde, tako pozomašni kao što vidite, zdravih, lepih, zaista su dobre. Vršit ćemo naravno orezivanje pre same sadnje. Trenutno vršimo navoz humusa i kopanje jama za Kej, da bi mogli da krenemo već od ponedeljka Kej, a sutra već vršimo sadnju verovatno kod Takovske ulice i Srpskih vladara, pa ćemo onda redom. E sad, to je znači ono što komunalac ima po programu. To su naši zadaci, nešto je bilo sadnje u proleće, ali kao sigurnije i ovaj kvalitetnija sadnja se preporučuje s jeseni, a mi smo zaista pogledali sve gde bi trebalo da se dopune drvoredi i kojim materijalom i to je znači naša obaveza po programu za 2018. godinu, što ćemo naravno naravno ispoštovati u toku iduće nedelje, pretpostavljam će ovo sve biti gotovo. Druga faza je taj projekat koji ide preko opštine i tu je ta velika količina sadnog materijala. Znači ovo je jedan kamion, jedan šleper, trebalo bi u tome da dođu još sedam. I tu se radi o formiranju novih drvoreda od kompenzacijonog bazena. Biće novi drvored formiran od bolnice, put do bolnice i pošumljavanje na sarlak u četinarske pristama. Eto, o tom potom postavljam da ćemo i to uspeti da odradimo, mada je kratak rok. Još uvek nam fali neka dokumentacija iz opštine, pa kad sve to bude završeno, negde sredinom novembra bi eventualno mogli da krenemo i da radimo to.